Šta treba da jedemo, kako i zašto? Tema je likovnog i literarnog konkursa koji je raspisao Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, Centar za promociju zdravlja, Zavod za javno zdravlje Kraljevo uz podršku Ministarstva zdravlja u okviru kampanje Oktobar mesec pravilne ishrane 2014. godine i u okviru obeležavanja 16. oktobra Svetskog dana hrane. Polaznik predškolske ustanove Veselo detinjstvo, Dimitrije Medarević, likovnim radom na zadatu temu, učestvovao je na konkursu i osvojio diplomu i nagradu. Nacrtao sam ribu, mleko. Vi ste prvo na jednom papiru ocrtali svoj dlan, jel da? I šta ste napravili od tog dlana? Napravili smo drvo. A na drvetu, odnosno na granama, na tom drvetu je bilo pet grana, kao pet prstića. I šta ste onda crtali na tim granama? Ripa, mleko, pa još... Voće, povrće, jel da? Da. Odlično. A zašto ste vi crtali baš te namirnice? Zato što nam se sviđa to najviše da crtamo. To je u stvari kakva hrana? Zdrava. To je zdrava hrana, odlično. I tvoj rad je bio jedan od lepših, ti si osvojio nagradu i juče si išao u Kraljevo da primiš diplomu i poklon, je li tako? Da. Kaži mi, kako je tebi bilo juče na dodeli te diplome i poklon? Dobro. Kako je, koliko je dece bilo tamo? Stotinu dece. Puno dece je bilo, jel da? Odlično, ti bilo zabavno? Šta ste vi tamo radili? Tamo smo gledali, tamo oni to tamo igraju i pevaju i sviraju. Inače, predškolska ustanova Veselo detinjstvo svake godine drugu nedelju oktobra posveti obeležavanju oktobra meseca pravilne ishrane. Kroz mnogobrojne aktivnosti deca su učila o zdravoj hrani i njenom značaju. Ako želiš mišiće ko gvožđe, jedi belo ili crno grožđe. Ako želiš snagu zbilja mušku, onda ne smeš zobići krušku. Ako želiš mišiće sa strane, okomi se na krive banane. Ako želiš na sve biti imun, jedi cedi sredi žuti limun. Ako želiš ruke kao kandže, uništavaj pomoranđe. Kogod nešto u životu hoće, mora strogo poštovati voće.